I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na Impossible Gaming. Danas ćemo igrati malo Real Boxing, jedan gameplay da odradimo. Još danas, znači i ova jedna tuča. Još, znači danas ćemo imati 2 klipa. Nadam se da ste sretni zbog toga. Mi smo sa crnom kosom. Malo ćemo se boriti. Vjerojatno dosta vas nije čulo za igricu. Inače igrica je baš dobra, realan boks, pogotovo, to jest u nekim situacijama nekad da, a nekad i ne bude baš realno kod onih nokauta, nekad bude baš realno nokaut, baš se vidi tačno sve lepo kako mu se lice nekako zaviori kad ga udariš i sve se to baš nekad fenomenalno vidi, a nekad i malo manje, ali dobro. Inače igrica je dobra i samo mi je žao jedno što je ova igrica Real Boxing i samo pravi boks. Znači nije ono, evo nokautirao sam ga, nije ono da imaš, ja bih volila da ima jedna igrica za PC koja je nešto slično UFC-u. Znate ono igricu kao gdje se biješ svime i svačima, što je baš ekstra, evo radio sam ko, već smo pobedili, znači ljudi, ovo je bio jedan veoma kratak gameplay, vidimo se u sljedećem klipu, a to će biti vrlo uskoro, ćao!